Diana, u vašem gradu. Jel da jedeš ili da peoš? Ja, ljudi, ispovraćat ću vam se ovdje na sve dok. Nije to. Otakno. Ja moram da napustim emisiju. Nemoj da pevaš dok jedeš, bit će ti lud muž. I meni bio. Nije, ne mogu. Ja pasu, pa bešamel sos. Jedi ako smeš. Četvrtak u 21.50. Samo na Blic televiziji.